se razvija? Pa ovako, više od 70 godina psiholozi su proučavali efekte traume, pa i traumu odvajanja na dečiji razvoj. Znači, i trauma, ta odvajanja, posebno nasilnog, izuzetno loše utiče na psihički, emocionalni, fiziološki razvoj dece. Ono kroz šta prolaze deca u tom trenutku je prvo protest. Naravno, deca se brane, žele da ostane u sigurnoj sredini, da ostanu. Ne mogu da se odvoje od majke, to je prosto prirodno. Sad ste spomenuli i ta rana odvajanje, vrtić, je li tako? Pa istraživanja pokazuju da dete, ukoliko je čak i kvalitetno odvojeno u nekoj sigurnoj sredini, na duži vremenski period u toku dana, pre prve godine to negativno utiče na njegov razvoj. Dakle, do 3. godine deca treba da provode vreme sa svojim roditeljima, pre svega sa majkom. Svako duže odvajanje utiče negativno na razvoj. A mi imamo različite, da tako kažemo, razloge zbog kojih se deca odvajaju iz porodice. Dakle, imamo prvo protest, onda imamo očaj, deca koja su odvojena, onda su očaj, mi na njihovom licu vidimo uznemirnost, bol, strah, jednu potpunu bespomoćnost, jedno beznadežno stanje i pitanje da li će opet videti svoje roditelje. Postavlja se tu pitanje identiteta, ko sam ja, zašto mi se ovo dešava, da li sam kriv, šta sam ja to loše uradio, pa me otimaju od majke, pritom deca vidi bol, strah, uplašenost na licu majke ili oca, bilo kog roditelja, bilo ko da je u pitanju i to takođe poljulja to njihovo osnovno poverenje, odnosno ono što sam pričala, osnovnu povezanost, privrženost koja je stvorena u ranom detinjstvu. Dolazi do destabilizacije i dezintegracije može da dođe čitave ličnosti. I na kraju jedna sledeća faza jeste beznađe i to je najopasnije. Kada dođe do beznađa, deca su potpuno potištena i čak nemaju potrebu da im budu zadovoljene i osnovne fiziološke potrebe. Dakle, da jedu, piju i tako dalje. Imali smo u više navrata smo čuli da Anina deca u sigurnoj kući su i odbijala hranu. Dakle, ako sve to znamo kao psiholozi i kao stručni radnici, a dozvoljavamo da se to dešava, onda smo mi kao struka i kao društvo zaista u ozbiljnom problemu i na ovome treba preventivno da se radi. Još je John Bowlby rekao da malo dete još ne zna šta je smrt, ali izuzetno zna šta je odsustvo majke i šta je odsustvo oca. Dakle, ta veza je prirodna, najjača i najvažnija. I urušavanje te veze na jedan tako destruktivan, nasilan način govori o jednom otvorenom zlu. Dakle, to je zlo, naravno, u prirodi postoji svuda oko nas i dobro i zlo. Ako je to zlo, ajde da vidimo kako ćemo tome da stanemo na put. Međutim, to ne mogu da budu samo neki pojedinci, mora struka tome da stane na put. I da li